Da se otere, bre. A ko hvata? Dobro, tamo ima 15-20. A idi, ali nemoj tamo da se penješ, nego samo tamo na beton. Idite dole, oterajte ih, ne možda da hvata ih gore. Nemo što se ako negativno. Daj mu raditi nešto. Niko nije znao za ovo. Ko je znao? Ja sam mu bio sinoć, bre, bio sinoć ovde. A juče sam ja u udruženju rekao. Bio sinoć i šta? Ja sam mu rekao juče u udruženju. I slučajno jebi ga, ne išto. Ajde, radite, manje. Evo, Lalo, ovdje odmršen radite. Zvuči moj posao, posao će pričati. Što kaže? Redi ovako. Kaže... Ej, da se zavlji batac. Sušeni zavlji batac. Pušeni. Ja li si trvo neko, kreće lojim jedna noga, druga noga. Daj. Batak, kara batak. Gledaj, brate. Šta se napravio od nje, to je strašno. Ljudi, nema da se dezete, bre. A bre, zavale da treba se pijem s njima, da ga jebe. Nema, samo ja. Čekaj, prst mi uvod. Ujo, aj tebe kad vide i pokupiš ove vava i daš oteraš ih sve. Tebe kad vide i daš oteraš ih sve. Pa ne znam, evo. Kod izvore, kod izvore. Evo, tvoj brat, evo ovaj. Stajanja. Ajde, idemo, bre, ko ima... Šta ćeš ovaj kraj? Idemo da ga mi držimo ovdje. Vidite, vidite, isto me. Pa moramo jebe, bre, tu 50 puta je. Pa preče, nije da... Pa dobro, sad. Sad je... Reče ovo nego Milano. Sad je, to je što je. Ajde, sredimo. Voli me kurac za takmičenje. On viče ga tek posle prvog maja. Udruženjsko ti je... Pa rekao mu čovjek sinoć da do 12. Začepilo im se, da se nije začepilo. Ne bi bilo vode. Rekao čovjek, ej ljudi, nema više vode. Nema smisla, barem nekog ima, ajde, nemoj da se... Pa dobro ima nas, mi smo tu šta. E, razvucite još tamo, bre. Evo da. To može još da prsimo ovo. Evo grana. Više. Sutra će da pričamo, ajde. Da, sad, ajde, račemo. Ajde, račemo. Nema ovde mreža, haos. Čekaj, odavde da ukačemo ovo. Uzete vi bagirom ovdje. Uđete vi bagirom ovdje da izvučete onu ribu. Gdje je ovdje 20 tone u pičku materno? Pa to mi vas treba da pitamo. Do sad čoveče... Otišlo kroz sebi sve. Oko meše 5-6, ovu ešto si uz bagirno 7-8 komada. Veš, otišlo kroz sebi. Možda idi to što kaže. To u maratoncima kad pite jebi ga. Šta mu hvali sad? E, sad mu ne fali ništa. Sad mu ne fali jebi ga. Nemojte u bunar onaj čiča. Bacaju i svinje i krave i ovce. Se bacaju unutra. Čekaj, vidiš koliko grana. Čine kad vadi onaj mačetu ovoli krnje. Meni fali daska, ne motni. Uđo, to tražiš. Samo klipu noći. Hvala, Lale, ti ne prituri čamak. Udari te repom i onda. Hvala.
Lako je se usta. Udari ga se tu. Kamen, kamen. Aha, udari ga ti. Ubi ga. Pa šta ti pravi da ga ubijem, jer sam došao da ga ubijem, šta? Pusti ga u vodu, nemoj da stoji gore na tu. Smuć, ha? Evo sad će bure da stigne. Daj, daj ovam. Daj mi. Kak je tu? Daj brzo! Evo. Polako, samo polako, ne išara ga tu kroz tebe. Polako, s njim oči mu pokri. Stavi mu na očar. E, daj mu da lupa. Oči mu pokri. Mendi! Nema više. A pokrijem oči, šta? Drž ga, Žućo! Daj vam. Pa ne, vale, gore idemo s njim, jer ovdje jak bre. gore. Ko prase je, evo te mu. Nema voda, bre. Nema voda, ljudi, više. Nema voda, ljudi, bre.
Samo mino, ništa ne vode. Ko je preizbacio vodu u piću? Pa doneli, nismo mogli da nose. Pa gde je ona riba? Evo, tu je unutra. Tu je unutra. Uzmi, ale. Jel živa, bre, izvadi je, bre. Daj, izvadi tu mrežu, dajte kovu vodu, brzo. Kako vre da ugine, nosim je iz dobre do kadne, ona uveče staviš u kadu, ona živa. Ali šora ni da je velika baš... Zim, šta je manja. A, gore, ne. Ima da ih, ima da ih razgleda. Čipe vodu, gore. Šoran će pocat. Gege si ga sveko. E, sveko je grgeća. Ega. Biš, biš, biš. Ima šta? Eš te lepio. Slika i grgeća je. Šoranče. Pa nema, malo je vode tu. Malo je vode tu. Šaranđi, a? Malo je vode. Ima 8 kila. Nema bre, 5 kila. Dobar, dobar, 5 kila ima. Pa ne, ali ti platiš manje pa kažeš 8 kila. Ne, kad si mi rekao. Da, da. Pa jes, zabravio sam. Na držini, ali kad ono... Dobro, preska. Ljudi, oni će da pribiju te prijevike. Samo smuđ ne može izdati. Njega će da ubiju, bre, njega će da... Ovako ništa ne suradi. Ajde da napravimo lanac. A čin će ovo da se nosi dole? Ajde da pravimo lanac za vodu. Ej, ja sam iz Zlatara, hoće zlatni lanac, kakav hoće. Hehe, da, bile, bre. Daj tu vodu iskoriti. Ajde, slikaj, bre. Pa ja slikam, što ništa radim. Gaj ga. Oje. A, teo si tebe, ako si teo tebe, evo. Zvali ga pa i. Evo, slikaj brzo samo. Sao brzo je. Pa da ne ugine. Brzo je. Da ne ugine. Žao mi ga da ugine, nego koliko. Beži, Anja. Moja, je li ima dovoljno? Petre, a? Nema. Dobro, može da se donosi. Šta viš tu? Može da se donosi, a da nema žunovu. Manje od ovoga, koliko ima? 8 kilo. Ovog manje. Sad, koliko je ovaj? Pa ima 5 kilo. Takvi smo mi do Boga. Ja. Rubi, uzmi ga, slušaj. Slušaj, i ovu vodu će sipamo mi uzmi. Koliko je bilo pošao? 3 komada. U ribanicu stajemo. Sad imamo 3, 4. Stoji ga samo da se ne prskamo. Veliko, stavi tu, stavi ga tu, stavi ga tu. Daj, ništa ima dobro. Tržite mu da je prska, bre. Ne prska, bre. Neka prska. Ne, babuške, ja ne zato stavljam uopšte. Nema, nema ih mu snišu, bre. Pa nema, nema bistro, nigde zade, o to je. Nisa neće mu palit. Ne, daj se meni otkačio prošle godine. Ima poruka na njemu. Da, da. Evo, piše grada. Gledaj. Baš je lep, majko. Ima još koji šar. Sipaj tu vodu. Sipaj slobodno i tu vodu. Ima su. Ono je šaran, vrati.